vaše dete može upasti u istu klopku u koju je upalo nečije dete, a vas to nije zanimljivo. Ovo je, bre, najveća glupost koju sam ja vidio u svom životu. Jel moguće, bre, ovo, alo? Jel vi gledate isto što i ja? Samo mi to recite. Čuvate vašu decu i da dobro pazite koga gledaju i šta gledaju. Jaj, bolesnici! Bolesnici! Ma neka, bre, mi Prateća napokon posla doći da dovela leđa, su ga bre. i do kriminalnog klana Veljka Belivuka. Idemo, sad najbolji deo, ljudi. Idemo, najbolji deo. Baka prase kriminalac. Sad nek mi se neko zameri, odmah idu 3 metra u glavu. Brrr! Šalim se, ljudi. Pink, nemojte ovo da iskoristite u sledećem dokumentarcu. Kao da sam rekao, hoću pretim neko da ubijem. Da, seksi je član, kako zove, klana Veljka Belivuka. Dobro, važi. Gde se